sa Silom ušao zbog Anite. Da mi je draga. Njena rođena je Anita. Kažem ja Marko rekao, pun pogodak. Kuže zbog tebe je ušao i mene da odpravi, brate, ovdje, brate, reći. Dobro, ne smijete više niko dirati. A što se tiče, je samo bitno da se ona smije. Da. To je moj jedini cilj. Samo da znaš. Šta ti brat stalno kaže? Moraju se smiješati. Jeste. Evo pitan. To mi je jedini cilj, samo da je smiješati. Pa ne mora ništa drugo. Ne, ja drugo ništa ne tražim. Ja nikakve iskorišćavanja to meni. Evo, zapamti šta ste rekao. Evo, znači, brat je stalno govorio, ja sam je stalno govorio. Samo sve. Znači, samo se sve i najlepša si kad se smeješ, brat. Ja, ali samo ti još to treba, baš mi se... Ispolo, brate. A vidi se šta ću sve za nju da naruči. Polako. Vreme će pokazati vam, polako. Ja kad se zajebao, ja zajebao se, ali kad pričam o ozbiljnim stvarima, pričam o ozbiljnim stvarima. To je ovo negdje za sve, dok ovo proleće pogleda se. Ova Miljana, brad. Kad ćeš da otpivaš za mene i Aleksandru? Ja verujem. Ne, sad mi pevaš, ti ćeš kažiš da sam ovo. Šta ti pevaš, ovo ti me spjeva, ja? Pa ne! Sinoć kaže da sam ološ, sam peva. Ama sama si sada mislila, kažeš, aj reći da sam ološ. Ja ga pokojem, ne, ološ. Nađi neki normalan post. Ne bih problem. Mogu da te zovem onako prijateljski više da je... Nikad u životu sam sada da sam baš imao baš korektan odnos. Videla sam sinoć. A već, pa ti se samo ono mjesto. Nisam mislila. Samo ako možeš to da mi ispoštaš, brate. Da, naravno, naravno. Eto, ne bih ovo. Poprosti, stvarno nisam znao da ti je bivši devojka. Pa... Juša, sad daš da priče. Ja... Jednom smo se posvjedio, nešto se izvrijeđali, tako. Pa nikad nisam ništa ružno rekao. Kupit ću vam, evo, sljedeće nedelje ti si zadužena. Da li ću ti pare da kupiš dosta paraka da ne da lakše? Gdje je lakše? Moje gdje je lakše? Pa neće. Moje su razredili. I tamo imamo podišku, dobro daš. Ali veliko je. Kao jedno, brate. Šta se smiješ, da ti nije smiješ. Ali vidjet ćeš koliko je u tri dana. I šta to nije smiješ, gdje ćeš polako. Ja podržavao sve, brate. Problem. On meni kaže ovako, pokuša se i kaže sam gledao. Čija je familija za koga? I to će ga vidiš. I to ti veruje. Jeste čuo spod cestu? Ne mogu to da ti kažem dok ne stupimo u neki bliži odnos, ono, da smo baš bliski, ne kažem, veza i to. Ne smijem da izasno to. Ne, nemoj da mi kažeš šta ne bih, ne? Ne mogu, to ne smijem, brate, jer da ne kazne mesečnih honorarom, da mi ode 20.000 eura, ne pa da mi ne pane. Da će mi niko nije pađe. Jesu. Ajde, pa to. Jao! A prgava, kod nje nema. Uvijek ti uvijek u dobrom društvu. U najboljem, da je samo sreće da je...